Schiffe. Missionen. A dai, brate, ciutite malo, io qua. Il documento, guardate le mom. Vabbè, dobro, brate. Fate! E mo se derete mai che manga. Spalno, odgovara nama ova klima, je. Ja, učinja ovdje kod u sokali igra, bro. I to da traje. Ljubo da mi izbjeguš u... A pogledajte, da... Odgovarati ću klimu sa sportiste, bro. Ljubi, bro, biš. Odmah će ovu kuna. Je, je, je. Ka? Odgovarati će bolje gaće, ono. Kore se nam uradi. E, to i meni lepo od... Trijan. Van stadiona. Imaš sreće, imaš sreće. Da, jebate, ja im budem bije šutirati tamo, brate. Vida. Da mi sad ne bari se. Četak, tako. Sve. Da, da, pusti. Da, da, da. Da, da. Da, da. Da, da. Se jednom rukom za mu, da drugom za reka. Manje. A ne moj, brate. Ja, tvoj me. Da, da, da. Ti više da je isto, ti koliko pušiš? 21, 12. Kako?